Ja uvijek sa velikim zadovoljstvom pričam na tu temu, s obzirom da je program Evropske unije Erasmus Plus neki prozor u Evropu za nas, za našu državu, za našu školu i to se sastoji u nekom poglavlju pristupnom. Tako da se izuzetno ceni kada neka škola realizuje te programe, to drugačije posmatra i ministarstvo i mi smo na mapi Evropske unije, naša škola konkretno ili sve škole učestvuju, tako da ponavljam sa zadovoljstvom pričam na tu temu. I meni je drago da smo mi jedan projekat uspješno realizovali pre dve godine, da je trenutno se realizuje drugi projekat. On je krenuo 1. februara. Glavna aktivnost tog projekta je trebala da bude mobilnost učenika aprila mjeseca. Zbog korone je to dva puta prolongirano, pomerno. I ta mobilnost učenika je bila u periodu od 20. do 27. oktobra, sad ovih dana. Projekat se zove Digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost. Četiri naša učenika su sa jednom profesorkom bili u Bugarskoj. Tamo su bili predstavnici, to jest mladi iz pet zemalja, iz Srbije naša škola, iz Bugarske, Severne Makedonije, Turske i Ukrajine. Da je akcent bio da se mladi druže. Hoću samo da pojasnim nešto. Znači, ti programi Erasmus Plus postoje neke ključne oblasti. Ključna oblast K1 je projekat mobilnosti zarad učenja i sticanja nekih novih veština. Znači, ovaj projekat o kojem sada govorim je iz te ključne oblasti K1, znači mobilnost. Mobilnost znači da djeca borave u nekoj drugoj zemlji, a da bi stekli neka nova znanja i neke nove veštine. U okviru te oblasti ključne postoje podoblasti. Ovaj projekat je konkretno iz podoblast K105, to je mobilnost mladih. To znači da se mladi ljudi, učenici ili studenti iz najmanje dve zemlje, ali obično to bude više zemalja, sretnu i žive zajedno na jednom mjestu. Žive zajedno, u stvari, oni tamo imaju radionice, sesije, debate, simulacije, razgovore na razne teme, gdje je akcija na druženju, na razmjeni iskustava, na sticanju prijateljstva, novih znanja, komunikacija itd. itd. Tako da je ovaj projekat na tu temu bio. Učenici su se vratili juče, prezadovoljni, puni iskustava, čuo sam da je tamo bilo i suza na rastanku. Ja sam se plašio da situacija sa koronom malo ne poremeti realizaciju tog projekta. Na sreću nije, svi su dobro, živo, zdravo. Već su se dogovorili da zajedno možda pišu neke projekte, da se zajedno druže i to je najveći benefit tog projekta.